Na današnjoj sednici vlade Srbije biće doneta odluka o nastavku dijaloga Beograda i Prištine, kojom će biti potvrđeno učešće i posvećenost Srbije tom dijalogu. Premijer Ivica Dačić je rekao da Srbija nastavlja put ka Evropskoj uniji, iako to nije ni jednostavno ni lako, jer je suočena sa uslovima koji nisu standardni, i najavio da će na sednici vlade biti doneta odluka da će Srbija učestvovati u nastavku dijaloga Beograda i Prištine. Srbija ide ka Evropskoj uniji, a to nije jednostavno, jer na tom putu ima uslove koji nisu standardni. Ja bih voleo da mi kao Norveška razgovaramo sa Evropskom unijom o ribarstvu, iako mi norveški ambasador kaže da ni ti pregovori nisu baš laki, ali ne verujem da su teži od pregovora o Kosovu, rekao je Dačić. Premijer je naglasio da je Srbija spremna da nastavi dijalog sa Prištinom ako treba i sutra, i da ne beže ni od jedne teme niti od jednog sagovornika iz Prištine. Nećemo da nas optuže da mi kočimo dijalog, i potpuno je deplasirana priča da nećemo da razgovaramo zbog nekoga sa druge strane, rekao je Ivica Dačić. Prema njegovim rečima, vlada u svakom slučaju ostaje posvećena evropskom putu i nastavku dijaloga.